Zabrana kretanja za građane je od 20 sati uveče do 5 sati ujutro. Potpuno zabrana kretanja je u gradovima za starije od 65 godina, a u seoskim sredinama sa manje od 5000 stanovnika za starije od 70 godina. Kakva je posećenost zelene pijace u Tijabari i u kojoj meri se poštuje zabrana kretanja, danas je proverila naša televizijska ekipa. Pošto je moj tata sam kod kuće, a inače u godinama gde je zabranjena kretnja, pa sam morala njemu da nabavim osnovne potrepštine da odnesem kasnije u selu, pritom i sebi. I u principu ne šetam mnogo, ali ono što mora da se nabavi, mora se. Onda znate kako je u selu, kad i tamo stariji nemaju još nekoga, pa je onda pozvao i za komšije da se odnese. Tako da, bitno je da oni poštuju da ne izlaze. Malo pre sam srela jednu baku, pitala sam, izvinite, koliko vi imate godina, ona ne znam, nasmejala mi se, znači da još uvek se ne poštujem, ali je sporadično. Vidim da nema puno gužve, očigledno da smo obazrivi i da čuvamo sebe i svoje porodice, što je na mestu, naravno. Ja sam izašla da kupim spanać, jede mi se pire od spanaća i čorbica od spanaća, pa eto, samo toliko, ništa posebno. Vidim da je opšta frka za nabavku kvasca neviđenog. Kako su cene na pijaci, da li su iste kao i prethodnih nedelja? Jesu, ništa, ne vidim da se promenilo. Pazariću nešto, kao i svakog dana, neko povrće i voće, uobičajeno. Inače, razlika je druga, primetno je da je sve drugačije. Manje je broj ljudi na ulicama i na pijaci. Iako su cene voća i povrća na Tijabarskoj zelenoj pijaci nepromenjene, poljoprivredni proizvođači ističu da je osetno opala prodaja i da je primetan izostanak i prodavaca i kupaca. Dolaze mladi ljudi, stari su sklonjeni sa ulice i sa pijace i svuda, a mladi kupuju to uobičajno. Paradajz je 200 dinara, krastavac 150, rotkvice 30, salata 30, mladi luka 30, spanać 100 dinara. Koren peršuna, paškana, celer 200 dinara kilogram. Pala prodaja, nema ni kupaca ni prodavaca. Mislim, sve je to neki krajnji minimum i ljudi kupuju uglavnom najosnovnije. Ništa nije otišlo gore. Sve možda uvoznih artikala za koje ne mogu da garantujem ništa. Ali domaći proizvodi su nisu cenu. S obzirom kakva je situacija, osetan broj ljudi jeste. Situacija je takva je kakva je, znači svi su uplašeni, vlada strah, vlada panika. Poljoprivredni proizvođači apeluju na kupce da nema potrebe stvarati zalihe, jer svakog dana dopremaju sveže voće i povrće. Kažu da se ne plaše epidemiološke situacije, ali da poštuju mere za suzbijanje širenja virusa korona.